Innen. Thank you.
Vidim voz kad je, kad prođe. Evo, da to stoji. Ćao. Ćao, hoću te snimim u akciji kad kreneš. E, to. Eto, hvala.
eles e machucaram o nosso. Ne ljudi, ne ti čao, ne? Da, mora odmah se potkiti. Mora odmah se potkiti, da. To može ništa pa za sup. Da bi što zapijenio. Da. Pusti ga tri puta pa idemo. Mama, Isisemo kad pustiš dva tri puta mi slobode. A onda idemo kući, sve kad treba... Daj mi to. E? Daj mi ako ti smeta. Daj mi pa se spusti. Ajde. Daj mi da bacim, a ti se spusti. Nećeš. Ne na sto.
Не на 100. Браво! Все поручкила. Pravo gleda u kameru. Da je to nešto, možda iskoči hrana da. Da, da. Možda iskoči nešto da se jede. Pravo gleda u kameru. I odande gdje on staje, ona ga ide. Bjebu. Gdje su bebe? Gdje će bebu? Gdje su bebe? Gdje su bebe? Gdje su bebe? Gdje su bebe? Koje su veće bebe? Koja je veća, koja je manja? Jel, nije veća ili će manja? Nije. Nije, ili Elin je manja, Elin je manja. Obe su male, obe su kuće. Obe su bebe, pa da obe plaču još. Ali olimpijski kak je nošu pravaš. A, da, da, dobro, lepo. Svečano otvaranje danas. Će poraste velika. A da, gdje će poraste velika, znaš? Ti možeš da jedeš dobro da bi porasla velika. A, tako. I gdje će budu velika, tako vidiš kako je pojede. A ti ne voli. Hello. Thank you.
Ze zien het, ik zeg ze natuurlijk in de spiegel. Ja, dat is heel belangrijk. Ja, ik heb een serieuze aangelegenheid.